Večeras je u sceniranju diva našeg glumišta. Nosilac najvećih glumačkih nagrada, Žanki Stokić, Carice Teodore, Zlatne arene i mnogih, mnogih drugih. Legendarna je između ostalog i zbog uloge gospođe ministarke. Krase je, ja bih rekla, jedinstvena neka komičarska energija i harizma, kao i iskrenost i direktnost. Ne zna se šta je dragocenije kod nje, da li taj glumački dar ili šarm o kojem pričaju generacije. Sa nama je u studiju Radmila Živković. Dobroveče, Radmila. Dobrodošli. Na moje veliko zadovoljstvo. Kako ste? Pa evo, iznenađeno što ste sve lijepo rekli o meni. Zbog čega je to tako? Pa šalim se, naravno. Gledam vas, vi ste divni, lepi. Imate vi šarma da vodite ovu emisiju tako kako treba. Gledam vas inače. Hvala vam. Vrlo retko gledam neke emisije takvog tipa. Ali, evo me, ovde sam zbog toga, zbog vas. Znate li vi koliko ste mi sad často činili što ste to rekli, ali zaista? Pa nisam ja laskavac i nisam lažljivica. I što bih protiv sebe da nije tako kako sam rekla. Pogotovo što zaista niste dugo gostovali, nismo mogli toliko dugo da vas vidimo ni u jednoj televizijskoj emisiji. Hvala vam što ste ovde, ali zaista. Hvala i vama. Ovako, na samom početku, meni je bila zanimljiva jedna vaša izjava koju ste dali davno u jednom intervju, a kojem ste zapravo opisali vaš posao. Rekli ste ovako, naš rad upoređujem sa hirurgom. On nešto raseče, otvori, tu nešto uradi, zatim zatvori, zašije. E, to što je uradio, to unutra, to je važno. Jel biste i danas takvim rečima opisali taj vaš glumački zanat? Ima samo jedan višak tu. Šta? Hirurg. Jer hirurg je neko koji radi na drugom čoveku. A u ovom slučaju smo mi i ti. Ja sam to uvek govorila da je to harakiri. To je ono što sam sebi uradiš. Rasporiš se ispred zavese, zavesa se digne i onda sve tvoje je napolju, izvolite ljudi. I ono što smo krili godinama i vaspitavanjem i spoznajama, što kažem ja, zatrpavali u sebe. Jer svi smo mi šareni, i crni i beli, je li tako? Crno gledamo da sklonimo, a da razmišljaju pristojni ljudi, naravno, oni koji promišljaju, koji imaju vertikalu, koji teže ka vertikali. A onda, ako ti je potrebno to za takozvanu ulogu, jel da, da sebe smestiš među neke ljude, u neko vaspitanje koje nije tvoje, i da imaš apsolutnu spoznaju, poznaju o tome kakava je to osoba i onda kreneš da je tražiš u sebi. To je taj harakiri. Jer ako iskopaš iz tih svojih organa, uslovno rečeno organa, jel, iz svoje duše, iz svog mozga, iz svega živog i energije te koja je u tvoje životna energija, onda možeš da se baviš tim poslom. Ako ne, onda si samo nosač kostima i frizura. Za koju ulogu vam je možda bilo, da kažem, najteže da kopate tako po sebi i možda vam je bilo potrebno da napravite neku dužu distancu od momenta kada ste nešto snimali ili bili na sceni? Dakle, nevezano da li je pozorište, televizija ili film. Kada se to dogodilo? Ja imam tu neverovatnu sposobnost da ti tragovi u meni, kako da kažem, ne ostaju. Ja upravo to što kažem, što ste vi na početku rekli, da to posle čim se završi predstava ili snimanje, zatvoriš to u sebi. Jedino na snimanju filmova mi je bilo žao uvek kad se snimi poslednji kadar. To je jednostavno taj deo života si završio. A pozorište je nešto drugo. Ti imaš predstavu koju igraš, evo Hasanagenicu igramo 21. godinu, ministarku još nismo skinuli, igraćemo je. Šta igramo? Ožalošćenu porodicu. Odnedavno Magbet. Magbet, sada je bila premijera 22. novembra za dan pozorišta. I to ćemo igrati. To je fenomenalna predstava. Fantastična. Ali to nekako živi s tobom godinama. Film kad završiš, čekaš da se izmontira, da vidiš. Pa kad ga vidiš prvi put, ti se zaprepastiš. Jedino, jedno neverovatno osjećanje je kad sam Žanku Stokić primala. I tako je
običaj da se napravi film o onome koje je dobitnik nagrade, dobitnica, u stvari, pošto je to nagrada za glumice. I napravljen je jedan film od 45 minuta, jer nepristojno je da duže bude to, da publika sedi, jer je to ipak dodela nagrade. Ali ja sam stajala pored inspicijenta, to je kad publika gleda na scenu, to je s leve strane ovako, i gledala u taj ekran i ceo život mi je prošao. To je ovako, samo su bili kadrovi iz nekih filmova, jer to nije moglo da traje do besvesti, ali kad se završe to emitovanje jednog kadra, onda ide ono špica sa naslovima uloga i to. Ja sam se tresla kao prut. Ceo život mi je ovako, op, op, prošao. I neverovatno, da svaki kadar koji je prikazan u tom filmu, ja se sećam i gde je sniman i kako je sniman i kako sam se osjećala, iako je to bilo možda pre 20 godina, pre 30 godina. To je neverovatan osjećaj. E, to je taj, što ja kažem, život. Život koji mi imamo zajednički sa svim svojim unutrašnjim bićem i sa onim što mi predstavljamo na ekranu ili na sceni. I potrudit ću se da na najbolji mogući način sve sažmemo u ovih sat i po vremena, iako pretpostavljam i verujem da će to biti težak zadatak za mene, jer vi sedite preda mnom, neću u godinama naravno, ali za vas je bogata karijera. Evo kada kažem više od 50 godina, evo sad pričamo nakon toga kako prođe život pred očima, kako vama to zvuči kada vam neko kaže, kada vi osvestite da ste zapravo više od 50 godina na sceni? Pa kako da vam kažem, potpuno je suludo. Jer čovek nema taj osjećaj. Ja sad kažem mojoj čerki, Bože, tako, kako sad tek razume mamu, koja je umrla, imala je 83 godine, mogla je da živi još, ali dobro. I ovaj, kako se ona osjećala? Pa ona je bila devojčica. Nije bila infantilna, ali je bila, kako da kažem, sve to je u sebi osjećala. Čovjek nikako da shvati da godine prolaze. Ima jedna izreka u našem narodu, duša hoće, pa da ne nastavljam dalje. Jednostavno nemaš ideju o tome da si ti gospođa u godinama. Ali to se negde osjeća po nekim fizičkim manifestacijama, jer telo baš, ti možeš da prikrivaš i to. I da se doteruješ i da se pumpaš ili ne znam šta već da radiš, ali nema. Biologija je biologija, vreme je vreme, ali ono što je najvažnije, duh, biće tvoje unutrašnje. Sad svi moji koji su otišli sa ovog sveta. Ja sam tužna, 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 užasno tužna bila. A sada imam, to se dogodilo, imam tugu, ali imam ogromnu ljubav za sve njih. Ljubav, to je ne... Pa kad gledam i ovo kolege, kad gledam filmove, pa to je strašno. Nema. Nema. Zvali su me skoro prošle godine, da dam neki intervju povodom digitalizacije kinoteke filmova i poseban tretman. Ja kažem, pa dobro, mislim, pozovite nekoga još. Ba, hoćemo mi baš, hoćemo baš vi da nam date izjavu. Ja gledam i vidim da nikoga iz tog filma nema više. Nikoga. I to je onako, to su, kako da vam kažem, strašne stvari. Do skoro nisam mogla da gledam filmove gde nema više. Pa, na primer, ajde da kažemo, možda 10% ljudi je ostalo. Sad već mogu. Sad se već, kako da kažem, hvatam sebe, kako ih gledam s ljubavlju i kako imam utisak da su tu. Jer ne mogu da shvatim da ih nema. I onda je možda lakše tako, kada upravo u sebi imate tu ljubav. Dogodilo se da se ljubav otvorila umesto patnje, umesto tuge. Upravo to. Nego se samo pretvorilo u ljubav.
Tako da, kako da kažem, to je još jedan znak da starim, mislim. Dobro, načeli smo jednu osetljivu temu, ali ja bih rekla da, i kao što sam rekla u najavi, direktna, iskrena žena, ali sa tom neverovatnom dozom humora, duhovitosti, komedije. Ko to želi da shvati kada ste vi u pitanju, shvati ko ne želi, neće ni za 100 života i to je tako. I zato kada sam ja istraživala o vama i pripremala se za ovaj intervju, zaista mi je bilo važno da shvatim odakle dolazi ta Radmila Živković koju publika zna i kakvom vas mi danas znamo. I naravno da je neizbežno, ne možemo se ne vratiti u to neko detinjstvo, u taj neki raniji period. Mene zanima kako je bilo vašim roditeljima s tim što su bili svesni toga da u kući imaju jednu umetnicu. Pa njima je bilo divno, oni su uživali u tome. Oni su me i uterali u to. Tako da su uživali, ja sam ih vodila na sve festivale filmske. Oni su bili na svakoj mojoj premijeri do trenutka kad su otišli. Njih su svi znali još na akademije, zvali su ih Ćale i Keva. Zato što se znalo, kada oni dođe, dolazili su jedan put nedeljno. Oni su, ono, neki su dobijali odeću, neki obuću, neki kiriju za mesec, neki, ono, kaput, mislim, svašta. Moj otac je tako bio i majka. Oni su obožavali moje kolege. Da su davali njima, jesam vas dobro razumela? Njima. Pa wow, cela, svaka čast. Cela akademija, kad moj otac dođe, kogod se našao tu, bio je najmanje nahranjen. Najmanje to. Ono, u kafani, naravno, u kolarcu, nam je akademija bila u Knez Mihajlovoj. I svi su znali njih. Svi. Sa kojima sam radila, naravno. I uživali su. Oni su uživali. Dakle, moj otac je, kad su počele da izlaze časopisi, oni nedeljni, Ilustrovana politika, Bazar i tako dalje, sa naslovnim stranama, on dođe na trafiku i kupi, vidi ovo. I kupi... Ajde, pustit ćemo vas da završite. Pa ćemo sve novine, sve, ceo tiraž koji je na trafici. I skoro smo prejedno, nije skoro prejedno, 7-8 godina, brat i ja raščišavali kuću i pronašli te gomile istovetnih časopisa. To je ono da napunite, ne znam, kamion. To se sve ređalo. On je bio tako ponosan, majka naravno. Tako da, žao mi je što nisu tu da uživaju i dalje. Ali tu su. Naravno. I evo, malo čas ste pogledali u ovu fotografiju, imali ste onaj neki u vašem stilu komentar. Kako ste rekli, vidi ovo. Šta vam je prošlo kroz glavu? Bila trudna sa Bojanom. Baš na ovoj fotografiji? Tu sam trudna, da. Ovo je fotografija iz Pule. S festivala u Puli. Kada ste primili nagradu, je li tako? Ne znam. Ne, pre toga. Ili je to bilo pre toga? Pre toga. Ja sam nagradu primila jedno 5 godina posle ovoga. Ali evo, vidi se. Ovo sam sama pravila. U stvari, ja sam ovo heklala, a majka moje ovo platno, čuveno srpsko platno, dole mi je sašila haljinu. Tako, skromna sam bila uvek. Nisam je bila gospođica. Bum. Ali izgledala sam fenomenalno. I neka ste to rekli, stvarno jeste. I niste imali to... Ovdje sam malo natečena kao trudnica i tako dalje. Ali... Eto, prođe. Muka mi je. Zašto? Prođe čas, posle... Prođe čas vreme, dobro da, kada govorimo o tom vremenu. Ne mogu da verujem, to je smešno, potpuno. Kad ono, stari ljudi, dok sam ja bila mlađa ili svako ko je mlađi, kažu čas prođe, kažu... Kako čas prođe, ima da se tera do besvesti. Ali jeste tako. Ali dobro. Ali evo, malo čas ste pomenuli majku i to je zanimljivo. Ona je pravila i grnčariju, slikala, pevala, bila prava lepotica, mnogi su tako govorili. Nasledili ste mnogo osobina od nje. Da li je na nju ili na oca taj duh? Pa šareno. Šareno. Pomešano, jako pomešano. Moj otac je bio lavčina, obožavao ga je ceo Kruševac, pošto je u Kruševcu živeo. Ali on živeo i u Beogradu.
I onda je... Hteo on da bude glumac. I bio je pesnik i jedan od osnivača Bagdale, čuvene izdavačke kuće u Kruševcu koja je postojala. I bio je tako potpuno jedan široki čovek. Zvali su ga Aca Plafon, čovek sa Mississippi-a. Tako je zvao jedan organizator pokojni sa RTS-a. Oni su se upoznali dole u Kruševcu i tako su se skapirali. I bio je čovek za svakoga, kao i moja majka. Ona je u 64. godini smislila da hoće da ima cvećaru. I hajde, napravili smo. Kaže, mama, ko će cvećati nabolje? Kaže, pa ti. Tako da, ambiciozno je bilo, strašno ambiciozno. I spremna na sve, pored tog slikanja, pored svega, ona je pravila sva slatka, sve zimnice, sve što treba za bilo koji praznik i tako dalje. Bila je i domaćica i gospođa, taj čuveni naglasak po Kruševcu i kako se zove, greške u padežima. To nikad nije bilo u našoj kući. Nikada. To je zahvaljujući njoj. Ali nismo učili u Kruševcu da jedemo kašikom i viljuškom. I onda kad sam ja upisala fakultet, ako već pričaš normalno, oni kažu pazi da ne udariš u banderu. To je tako, eto, to je zanimljivo. Kruševac je bio, nekada zvali su ga Mali Beograd. E sad, ima vrlo malo ljudi koji su meni poznati, ja sam svima njima, ipak sticam okolnosti jer me gledaju na televizoru, ali ima dobrih ljudi. Ima svuda dobrih ljudi. Naravno da ima. I Kruševac stvarno poznat kao rasadnik mnogih talenata. To je tako živa istina. Da, da, da. A i mene zanima taj prelazak iz, pomenuli ste fakultet, prelazak iz Kruševca u Beograd. Je li vam bilo to možda u nekom smislu naporno, stresno, drugačije? Ili ste to potpuno... Bilo mi samo idiotski što sam prolazeći pored kuća koje su bile prizemne i tako dalje, imala običaj da zvirnem kroz prozor, jer sam imala želju da vidim porodicu za stolom. Jer mi smo sedeli po kafanama i tako dalje, i onda kad dođeš u taj svoje prebivalište, koje je privremeno, jer nema govora da bude trajno, sam si ipak. I to je ta neka, kako da kažem, nostalgija za tom prvobitnom porodicom gde si još uvek dete, jer to je to odlepljivanje od dečijeg, od maženja, od paženja, od nebrige za da ćeš imati ovo ili ono u stanu. Jednostavno, to je nešto što se preskače, što je nešto u što se u novi život koji se utapaš. Inače, mislim, za mene je Beograd bio samo geografski pojam. Sve ono što sam nosila u sebi, ja sam prenela u Beograd i obogatila Beograd sobom. Neka ste to rekli i to apsolutno jeste istina. Jeste. Jel mogu za početak, kad smo već kod fakulteta, da pogledamo prvi video iznenađenja koji imam za vas? Može? Gde to gledamo? Evo vi gledate pravo i gledamo svi zajedno i slušamo. Televizor. Velika mi je čast i mnogo mi je drago što ću da kažem par reči o mojoj dragoj koleginici. Rade Živković, ona je jedan od ljudi kojima se ponosi, moram da priznam. Nije ni čudo, zato što dolazi iz Kruševca, koji je od uvek bio jedan od najvećih, ako ne i najveći, rasadnik raskošnih talenata, baš za glumu. Ona je u stvari, da kažem, bila jedna od retkih, jer ja sam došla na tu klasu koja me najnormalnije primila i to mi je mnogo značilo i ja to pamtim, ona verovatno to ne pamti, ali meni je to bilo važno zato što sam došla na jednu klasu koja je danas u stvari okosnica srpskog glumišta, da ne nabrajam imena, te klase svi već znaju.
Šta mi se najviše dopada kod rade su neposrednost, direktnost, iskrenost po cenu da nekog uvredi. Ko nema sluha može da se uvredi, ko ima pameti može da razmisli o onome što mu rada kaže. Želim joj sve najbolje i ljubim je 100 puta. O, zlata moja, zlata. Hvala je, stvarno je hvala. Pa to je, mi se ne družimo, mi se ne viđamo, ali kad se sretnemo, mi se izljubimo. Jesmo jedno vreme, ona je, kad sam ja uzela moju ćerku iz Tiršove, jer ona ne donošče, posle 4 meseca, Zlata je došla kod mene i uputila njenog oca gde će sve u Kajru, jer on sa Žikom Pavlovićem otišao da snima neki namenski film o hotelu nekom u Kajru. I ona je tako, ja sam htjela da se moja ćerka zove Jana, ali njen otac nije želao da se tako zove i Zlata je oduvek zvala Bojanu Jana i kad god se vidimo ona pita šta radi Jana i kako mi je Jana, ranije još, sad je ovo već velika osoba, mislim. Tako da Zlata je isto borac strašan. Strašan borac, ali ona je, kako da kažem, nekako povučenija. Mada sam ja apsolutno povučena, mislim, jer je nema nigde. Ali Zlata je, kako da kažem, evo, mirna. Ona je mirna. Ja nisam, ja sam nemirna. Mislim da to apsolutno nam je jasno da je tako, jer je to taj vaš karakter o kojem govorimo tokom cijele emisije. Ali evo, zanimljivo je, kad smo kod toga, i Zlata govori o toj vašoj iskrenosti po cenu da nekoga uvredite. Baš lepo je objasnila. Vas to koštalo nekad u životu? Pa znate šta, baš me briga. Ja sam slobodna, ja osjećam mir u sebi. Znači, nisam nikoga uvredila po cenu toga da ja posle toga osjećam nemir. I da kažem, jaoj Bože, zašto sam to uradila? Ne, to je spontano, tačno, apsolutno tačno. Jer iz mene kada izlazi ta neposrednost, kako Zlata kaže, iskrenost i tako dalje, to nije zato što se ja tupava i glupa i hoću da napravim štetu, jel, da nekome, da ga nešto ocrnim i tako. Ja lično kažem, ipak u formi, što kaže Zlata, ko nije pametan, taj će da se uvredi. Eto, o tome se radi. Jer ne možete sa svakim ni razgovarati, ne možete ni svakog podnositi blizu sebe, kao što ni mene ne mogu da podnose mnogi blizu sebe, što je normalno. A zašto bih se ja onda dopadala svima da žele da me podnose u svojoj blizini? Ne treba. Ja neću nikome štetu i zlo napraviti. Nikada. Ali ja moram da imam svoju slobodu. Ja moram da imam svoju iskrenu misao, pa možda i pogrešna, u trenutku. Ali nikad nisam tako primitivno, prostački, direktna, u smislu da kažem sve, a mnogo toga znam. Znači, polako. Nemoj, ne volim te provokacije. Provokacije su svuda, to znate, danas tek. A potreba za provokacijama se gomila godinama. Neko ćuti godinama, pa onda hoće da se pokaže u jednom trenutku jer misli da je mnogo jak. Pa se ukopa. E, tu sam ja direktno. Možda tako i bolje, da tako kažem. Onda ljudi znaju šta mogu da očekuju od vas kada se čovek tako postavi od starta. Ne znam da li to može da bude olakšavajuća okolnost. Pa može da bude. Moj čovek i meni govorio, što te tako gledaju? Ne, što te ne podnosi ili tako nešto? Ja kažem, pa zašto bre? Kad god sam ušla u bife pozorište, ja sam pozvala, što kaže, u turu, da svi piju. Ja nikad nisam pila. Ali, ja dam poslednji dinar. Niko ne zna. Svi misle da sam ja puno love. Ja izađem praznog novčanika.
Nikad nikome nisam skinula ulogu, namestila štetu bilo gde. Nikada, nikakvu štetu. I ja kažem, zašto onda? A on kaže, pa ti ih tako gledaš. Šta da radim? Ja svoje oči ne mogu da iskopam. Mislim, ne pada mi na pamet. Moram ja negde svoju. Nisam pritajena, potuljena. Ne treba mi to. Te osobine ljudske koje postoje, naravno, mi nisu potrebne. Jer ja ne mogu i nemam potrebu da se krijem iza toga. Jer toliko sam puna kokošnica da je moja, kako da kažem, imam lasersku odbranu, bukvalno imam takvu auru, jednostavno, mene to ne može da poremeti. Ne može da me sruši. Da me sruši ne može. Nisam labilna. Trudila sam se kroz život da budem apsolutno samostalna, slobodna, naravno ne bahata, ne slobodna u smislu da bude ja da imam korist, da drugi imaju štetu, da zato koristim svoju slobodu. Tako da, lepo mi je. Jesu li se vas nekada ogrešili? Da li su vama nekada uradili nešto što nije bilo u redu, što nije bilo fair, kolegijalno, profesionalno, ljudski? O da, ali kako da vam kažem, ja sam stala na te njihove greške i popela se. To je vreme i to je trenutak kad se vi uzdišete kao ljudsko biće. Kad preko toga ne pređete, nego zgazite na to i popnete se. Ne preskočite, nego ga sklonite ispod sebe. I sebe u vertikalu dižete odavde i odavde. To su jedina mesta koja čoveku služe da bude čovek. Ja bih voljela da se setimo sada, pominjali ste bili na početku razgovora kako vam je prošao ceo život pred očima kada ste gledali taj mini film o sebi. A ja bih voljela da se setimo tog filma na Ivko. Vi ste tu sa Batom Živojinovićem, sa Pavlom Vujsićem. Imali ste tada samo 22 godine. Mene zanima, evo, žena danas vašeg... Ljubiša Samardžić. Tako je, Ljubiša Samardžić, jedna ozbiljna ekipa, vi tada mladi. Da li ste imali tremu? Kako ste se vi kao žena u tom trenutku mlada postavljali? I koji je bio vaš način da prosto negde krčite sebi put da biste danas bili to što jeste? Znate kako? Ja sam tako postupala. Ko kad čuvena priča o tome kako se deca, kao poneki roditelj, decu uči da pliva tako što ga baci u vodu. Ono počne se da vi kaže, plivaj. E, tako sam ja. Ja sam jednostavno sebe bacala u vodu i plivala. Nisam imala, naravno, mi na akademiji tada nismo imali mogućnost da snimamo, jer tek od druge godine posle druge godine fakulteta nam je dozvoljeno bilo. I Tanja Bošković je igrala u jednom filmu na trećoj godini. I onda sam ja tu igrala jednu manju ulogu. Ali pošto je ona mnogo odsustovala sa snima, jer je igrala glavnu ulogu u Košavi. I ja sam dobila ulogu u Sloveniji Leptir ili tako nešto. I klasa je glasala da ne mogu da napustim, jer treba se spremiti ispit. Profesor je tražio da klasa odluči da li ću ja da idem na snimanje ili ne. I oni su rekli ne. I ja sam ostala i nisam igrala tu ulogu. I nismo imali vremena ni prostora da mi pred kamerama nešto radimo. I ja sam upala bukvalno posle diplomske predstave. Te noći iz kluba književnika me je poveo vozač za tekiju, dole na Dunavu. I sutradan staneš pred kamer. I to sa Batom, sa Ljubišom, sa svima njima, lavovima. Jer to su, kako da kažem, naravno, bili su svi
fenomenalni. Ja sam bila, oni su igrali po cijeli dan preferans, ja sam sedela i gledala kako igraju preferans. Sam bila jedino žensko, bila je i šminkerka i ne znam ko još. Ne mogu da se setim više. I naravno da imaš tremu, naravno da te je strah. Ali to je ono, neću da se udavim, idemo na površinu. E, to je taj dar, to je taj talenat, to je, kako da kažem, što izbaciš prvo na površinu, a posle stičeš iskustvo, sve ono što ti se nakupilo tokom godine rada, sve polako se to slaže. Ali tad prvi put, to je bilo nenormalno, takva sreća, takav značaj bio je, postoje takav marketing za film koji su radili profesionalci. To su dolazili novinari na snimanje, na početak snimanja. To su bili svi novinari mogući. Televizije, to se na brodom putovalo po Đerdapu i žurke pravile. I imalo se neki drugačiji odnos prema svemu tome. Ja sam malo zakačila to vreme kad je to bilo fenomenalno, kad je bilo glamurozno. I kad smo mi, koji smo na ekranu, ipak zaštićeni. Jer naš posao je da mi budemo na ekranu, a ne da budemo ispred ekranu. U pozorištu je, mi smo isto na ekranu, u sali. Nismo ispred. Da vučemo za rukav i da zabavljamo masu. Mi nismo zabavljači. To je ogromna greška, jer nas vrlo mešaju sa estradom. Svaka čast njima. Ali mi smo druga priča. E, to bi moglo na neki način, ne znam, da bude zadatak medija, novina, medija, to mrzim, to je užasno, televizija, novina, da jednostavno same sebe vaspitaju tako da razvoje estradu od ovoga što mi radimo, od umetnosti uopšte. Estrada može da proizvede umetnost, ali toliko je grešaka, toliko je nakaradnog, da je nemoguće više to, kako da kažem, spajati, jer prosto danas je tehnika takva da neko može preko autotune da pravi budalaštine i da snima pesme i ostalo. To je u najmanju ruku nepristojno, zato što se mladost na taj način vaspitava. Da može sve. Pa ne možeš, nemaš sluha. Pa ne možeš, nemaš glasa. Pa nemaš stasa. Pa onda ideš, popravljaš stas. Pa čekaj. Pa mislim, ne mogu ja da skačem s motkom. Ne mogu. To je meni isto. Šta to znači? Eto, to sam malo bila ljuta. Ljuta. To je, pretpostavljam, nešto što zaključila bih vas možda i tangira na neki način. Pa nije to pitanje tangiranja. To je svakodnevica. To znači, vi sa tim živite svaki dan. To je tako. Ali je... To je malo... Malo obeshrabrujuće. Jer šta ćemo, svi da budemo pevaljke i ovi ošišani do glave sa crtom ovde obrijanom? Šta je onda? Svi ćemo da sedimo ovako i da... Nemoguće, to su nemoguće stvari. Nije dobro. Nije dobro. Ja se uvek oduševim kad vidim divne mlade ljude. Pa ima ih, znate koliko. Ima ih. Ima ih toliko da i oni su nekako, kako da kažem, povučeni, nekako su sramežljivi zbog toga što ne znaju odakle leti raketa. I to, takva sigurnost u ovima drugima, prepravljenim osobama, prosto je uvredljiva. Prosto je uvredljiva. Direktno uvredljiva. Ali dobro, nadam se da će to jednog dana biti sve bolje. Ima, kažem, ima. Uvek ravnoteža postoji. Mora da postoji balans. Mora da postoji. Pa
to je od ozgo svima nama suđeno, tako da ne vredite se sekirati oko toga, ali treba ponekad i reći da ne se ne misli da je to tako i da tako mora da bude. Ne mora tako da bude. Naravno da ne mora. Ne mora ništa. Apsolutno. Ali evo, želela bih da se vratim na Batu. Tu je ova divna fotografija. To je kad sam dobila Žanku. To je kad ste dobili Žanku. Vi ste inače treća dobitnica Žanke. Pre vas su dobile Milena Dravić i Ceca Bojković. Vi ste treća. I to upravo za ulogu zbog koje vas toliko vole, a to je ta čuvena gospođa ministarka. Mira Stupica mi je rekla ovako kad... To je fenomenalno. Mira, zvali su me gore u direkciju drame. Ja nisam ni znala to. I Mira Stupica je izašla iz, kako se zove, od upravnika u stvari, tu negde. I rekla mi je ovako, a rekli su mi dobila si Žanku. Ja sam se smrzla. I Mira mi kaže, dođi ti ovamo. Kaže, slušaj da ti kažem nešto. Da te Nušić poznava onda i da si živjela u to vreme, on mi je pisao ovu ministarku za tebe. Zato to je meni bio najveći kompliment. Tako da sam, ja kažem, ja ne znam ni kako sam izašla da primim to. Ja sam se tresla, bukvalno celo telo. Šta znam. Tako da, šta sam mi pitala? Ja sam htela, dobro, lepo smo se nadovezali u vezi sa Batom. Kasnije, kroz život, vi ste digli odnos na više nivo, postali ste kumovi. Da. Koliko vam je to značilo u životu? Pa značilo, ja kažem, mi smo mogli da pričamo lepo. On je uvijek imao to parče isto humora jednog crnog. Nekad je i on preterivao, koji ja, verovatno. Ali je tako bio ponosan. Ja vidim, i ja ponosna i on ponosan. Ja nemam ovu sliku, žao mi je, nemam ništa od ovoga. Ali to je fenomenalno, jer to je ono... On mi je bio učitelj na filmu. Učio me i kako da se ponašam i... To je fantastično. Šta pamtite da vam je rekao sad kad kažete učio me, on mi je bio učitelj, prvi učitelj na filmu? Jel se sećate neke situacije? Naprimjer, sećam se prvo kad mi je govorio da se ne klatim u krupnom planu kadru, što je moderna američka gluma. Sad svi ovako glume i ovako. Ali ja nisam to radila zbog toga što sam mislila da sam američka glumica. Jednostavno iz neznanja, jer kažem, nigde nismo mi to imali gde da vežbamo. I učio me u odnosu sa ljudima o tome, jer ekipa filmska je jedan organizam. Svaki dan snimanja je apsolutno skup. I ti moraš u tome da budeš delić svega toga. Nisi ti tako važan. Nisi ti najvažniji. Ima tu mnogo ljudi koji čine za tebe taj svet, ti približavaju da ti budeš važan u kadru. Eto, to su neke stvari. Znači, on... Kako da kažem, gluperdama nije ni pričao. Opasan je bio. Bio je isto veliki džek, pa jedno, ajde da kažemo, 3/4 filmova snimljenih u Jugoslavije u njegovoj kući. Dogovoreno i snimano. Tako da... Njegova Lula nijednom prilikom rekla, ja o Rado, ja ne mogu više. Ovde je menza. Ja i kad mislim da niko neće da dođe, ne smijem da stavim manje od 5 pileta da pečem. Zaista to vam je rekla. Da, da. Tako, njegov žurke, njegove na ovoj, kako se zove, koračici. Kad smo snimali na Ivka, oni su upravo izidali kuću tamo gde mu je očeva kuća. Tu kuću u Koračici i Lula mi je rekla, ja samo da završimo ovo, više ne mogu više da se oblačim na Bulevaru Revolucije. Inače je bila ona gospođa, jedna velika gospođa. Velika gospođa, organizator života, ogromna ljubav prema Bati, decu koja je znala i da vaspita i sve.
jedna fenomenalna osoba. Mi idemo sa snimanja iz Tekije kolima. On je već organizovao kafanu negde tamo na putu, kod Golubca ili tako dalje. Samo, kaže, moment, izlazi, donose, vuče prasa ovoliko na ražnju pečeno. On je bio domaćin, bio je prijatelj, mnogima je pomagao. A bila je situacija kad, kad smo snimali Sokočljivo. I sa jednog mostića tamo je on skočio u rečicu ono, i povredio kičmu, on nije ni znao da je povredio. I to se tek kasnije, posle mesec, dva, pojavilo kao veliki problem, mora da bude operisan. Boga mi, baš prijatelja nije ni bilo tada. I onda vidiš da se nema nikakvog, kako da kažem, značaja i smisla, osim onoga što ti jesi i što je okrug tvoje porodice. Sve je lepo, divno je kad nisi sam u životu, kad imaš prijatelja s kojim možeš da porazgovaraš. Ali danas polako sve to nestaje. Nestaje, prvo ti nestaju prijatelji, odlaze. Drugo, svi su se nekako zatvorili, gledaju samo kako će sebe da izvuku, u strahu žive. Ma niko neće crknuti ovde, nema šanse. Nema potrebe. Kaže, nije se snašao u društvu. Šta to znači nije se snašao? Pa ti kad dete vaspitavaš, pošalješ u samoposlugu prvi put, daš mu novac u ruke, kaže, dobar dan, kaže, molim vas, mogu da dobijem liter mleka, veknu hleba, daš novac, dobiješ kusur, kažeš hvala, doviđenja, izađeš. A ne kažeš detetu, e, idi u samoposlugu i kup, i snađi se za kilo hleba i liter mleka, ali tako? Ne možeš da se snalaziš. Znači se odmah podrazumeva jednu, što kažem, potkožnu bolest. Nešto što te grize, a ti ne vidiš da te grize, jer to je zavist, ljubomora, sve živo. Nemogućnost da sebe razviješ kao biće. Pa ne možeš da budeš gotov u 20 godina. Pa ne možeš da budeš gotov ni u 30. Pa moraš ceo život, do kraja života, sebe da razviješ kao ljudsko biće. Da se uspostavljaš. To je moj princip. Mislim, ja o tome razmišljam. Tako se trudim da živim. I to je bilo tako i u porodici Živinović. Je li to onda poruka i mlađima da uživaju u životu, pa i da greše, i da čuvaju tu neku svoju mladost, da uživaju u njoj, i da padnu, ali i da ustanu? Ali da ne pate zbog toga što ne mogu da priušte sebi ono što vide na televiziji, u američkim filmovima, marketing i ostalo sve. Pa i naše serije koje se snime kao bogatao, bogati ljudi u gradu Beogradu, isto cirkus, ni na što ne liči. To su, kako da kažem, ti kad pogledaš, ceo taj, možeš samo kraljevski luksuz, ne možeš da približiš ovde. A sve ove bazenčiće i ostale nebuloze, i sad mlad čovek žudi za tim. Žudi za ne znam kojim autom. Čekaj polako. Uživaj u mladosti. Mislim, sad je ovo babska priča. Tako će da kažeš, to je ova priča, volim ja da se vozim, treba mi stan. Pa, ja sam 25 godina bila podstanar, poznata glumica, novine, sve živo. Za kirije sam dala jedan dobar trosoban stan u Beogradu. Da nisam mogla da živim u sobi, nego sam iznajmljivala sam stan pristojan u kojem može da se živi. I to je tako. Danas hoće da imaju sve, pa da zasnuju porodicu. Pa ne može. Ne može. Ne može. Priroda je drugačija. Evo, vi ste mladi, lepi, božanstveni. Pa vi, sad ste vi neko ko je poželjan, ko je... To je sve priroda sredila. Pa mislim, tetke i babe ne rađaju decu.
E, to je isto problem. To je sve to. Nije se snašao u životu. Šta ćeš mi da se snađeš ti sa 17-18 godina, devojčica sa 16 godina? Šta će tebi usta, šta će ti grudi, šta ćeš ti? Kupila mi mama, kupio mi tata. Ne znam, mislim, ja sam možda prestroga, ali to nije prirodno. To je neprirodno. To u Magbedu kaže Malcolm. To je neprirodno. Ništa što je neprirodno ne opstaje i nema nikakvu vrednost. Nikakvu. Privid obično. A privid, puf, neste, fatomorgan. Privid. Ja ne bih ništa dodala jer ću pokvariti, a vi ste poentirali i verujem da će i mlađi gledati ovu emisiju i ko razume shvatit će. Možemo li na reklame pa da se vratimo? Ajde. Pa da se vratimo u studio. Reklame. Tu smo ponovo, vratili smo se sa male pauze. Razgovaramo i dalje sa Radmilom Živković. Ja bih voljela sad da se malo zadržimo na tom pozorištu. Mnogi vaše generacije će reći da nikada nisu otkazali predstavu. Je li vi spadate u one koji nikada nisu otkazali predstavu? Znam da je to glumcima veoma važno, zato vas to pitam. Pa, dva puta sam otkazala zbog situacije zdravstvene. Jasno. Ali nisam je otkazala, nego sam u programu samom, u planiranju, u toj koordinaciji, već se znalo, tako da je tu pomereno, nisam mogla da igram. 2-3 meseca nisam mogla da igram. Ali nisam je otkazala. Jednom, jeste to bilo, to je bilo 6. juna 2021. godine, kad sam se iznervirala zbog nepristojnosti mlađe kolege i kad je došla hitna pomoć i odvela me u Svetog Save pred izlazak na scenu. Imala sam, to se zove tranzitor i ishemijski atak. Jednostavno, od takvog stresa, ja sam počula da brbućem, mislim. I onda smo hitno otišli, tad je otkazana predstava, bukvalno na sceni sam bila skoro. O Bože. Ali nisam otkazala ni zbog snimanja. Ja sam snimala u Bosanskoj Krupi, na Grmeču gore, pa sam stizala za predstavu, ne znam kojim sve prevozima, da bi igrala predstavu. A to nije fair, nije pošteno. Neki kolege igraju samo tu predstavu možda. A ti mu ukidaš mesto gde on može da se pokaže. Gde njemu stalo da radi to što radi na sceni. A ti zato imaš gostovanja, imaš snimanje serije. Pa ko je taj producent koji negira posao glumca koji igra u seriji tako što mu neće dati da igra predstavu? Nego ima obavezu jer on gleda na sat koliko vreme prolazi da mora da dođe na snimanje, da bude na snimanju. Po 16-18 sati dnevno. Strašno. Tako da ja to nisam radila, čak sam i u Tivtu imala veliku saobraćajnu nesreću. Sam imala polomljena rebra. 13. dana sam sa elastičnim zavojima igrala. I meni je rekao mladi kolega jedan, kaže, Rado, mnogo vam hvala, ja sam mnogo naučio od vas. Ja kažem, šta? Kaže, ja kukam, trčim na snimanja, trčim te trajekti, te avioni, te ovo, te ono, mrtav sam, umoran, a vi sa polomljenim rebrima igrate predstavu. Ja nisam otkazala tu predstavu, upravo što su tu ti ljudi koji igraju, zarađuju novac. Jer mi nismo samo, kako da kažem, oni koji čiji je zadatak da zadive publiku i tako da mi moramo da živimo od toga što radimo. Moramo da živimo. Znate, nas ne gledaju na ulici
ili bilo gde, ti moraš da izgledaš pristojno. Nama niko ne sponzoriše odeću. Nama, vi kad se pojavite ovde, ja moram se pojavim u svojoj odeći. To niko, kako da kažem, sve to moraš da imaš. Ajde, niko od nas ne živi besno i tako dalje. Ali to je osnova zašto ne treba otkazivati samo zbog bolesti. To razumem, kad je neko bolestan, to je neminovno. Čak ima i kad se najavi ranije da neko ne može, onda se zameni glumac. To je čuveno uskakanje ili zamena. Ali to, ja sam imala takve uloge da teško me zameniti. I neka to kažete iskreno. Meni je drago što evo vi u ovoj emisiji bezobrazna sam. Ja kažem, ste iskreni. Ja sam bezobrazna. Zašto? Mene će tako da tumače. Ne iskrena, nego bezobrazna. A zašto mislite? Ali zašto? Ja znam, ja sam svesna sebe. Ja nisam lažno skromna, niti bilo koga napadam ili optužujem za to što sam ja ovakva. Ne. Ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, ne moraš. To je ono što smo i rekli. Tako je. Znate šta mi je još bilo zanimljivo? Sad ću vas opet citirati. Rekli ste ovako, ja strašno volim da se unakazim na filmu, pozorištu, bilo gde, da uopšte ne ličim na sebe. Jedino želim da izigravam apsolutnu nakazu. Smeta mi to moje previše seksipilno lice. Tako ste rekli, ja mislim, u jednom intervju koji ste dali davno, mislim da je to bilo 83. godina. Pa to je bilo davno, sigurno. Zbog toga zašto što ste to rekli? Jeste. Kako danas gledate na tu izjavu? Pa mislim, bila mi je korisna i ja sam tako i radila. Znači, nisam se ja unakažavala u onom smislu, pa evo, na što ličim, evo. Ali, dobro, to je stilizovano i tako dalje. Ali, znate da igrate lepu devojku na filmu 70-ih, 80-ih godina u našoj zakasnele seksualne revolucije. Bez potrebe da se prikazujete od majke rođeni u scenama. Jer to je bilo moderno. Bez ikakve potrebe. A ja sam bila baš takva, jel da? I ja sam shvatila da prvo, kratko se traje u tom obliku. Upotrebe vas i doviđenja ako vi ne pokažete nešto drugo. Ako ne nađete tu hrabrost da to nešto drugo što imate, što je vredno, ne izbacite napolje. Pa tako počinješte i sebe da bukvalno da modelirate ko glinu, da se ne vidi samo spoljašnost ona, nego da se vidi nešto drugo. I tako sam mic po mic. Ja možda izjavila tako budalastu izjavu, nije pitanje samo da unakaziti, mislim. Evo. Sad sam još lepša. Sjajni ste, zaista. Taj vaš humor, to je to. Ali interesantno je to da se nikada niste obnažili, kad smo kod toga, zbog uloge. Ne. Ne zbog toga što je mene bilo sramota. Što će to da gledaju, ni moj otac i majka, ni važno. Nego bilo me je sramota, ali neću sada da govorim ko je u pitanju i tako dalje. Kad sam čula filmske ove radnike naokolo da komentarišu izgled mojih koleginica i da se skupljaju najbliže moguće mesto gde se snima da bi virili ili kroz dučonicu ili tako i da komentarišu sa pićem u ruci, wow, meni to bilo odvratno. I jednostavno, a nije bilo ni potrebe. Nisam ja bežala od tih scena. I bilo ih je. Ali to je uvek bila odeća, uvek bila na humoristički način rađena. Tako da smo i Bata i ja imali tu scenu još ovaj put.
imali Zvonko Lepetić i ja o pokojniku sve najlepše. Pa Pera Božović i ja u Već viđeno i Štihrumu muže i ženu. Bilo je toga, ali kako da kažem, neobnaženo. Nego, kako da kažem, nagovesti. Da se nagovesti. Da. Da, u naznakama. Da. Tako da... Mislim, sad ne mogu da pričam gluposti razne. Ali sam se osvetila jednom kolegi strašno. Na prvom filmu, na Naiviku, je trebalo da kao mene slika. On je slikar. Dobro. I onda me slika i on je zamislio tako da je napravio taj portret jedan sa golim grudima. I sad, kao on treba mene da slika, ja sam imala jednu bluzicu od Shantunga, to je onaj teška svila, gruba, jaka. I on je na probama sve radio kako treba, a onda kad je bilo kamera, krenuo je da mi to otkopčava i da proba da skine. Ja sam to držala ovako sa obe ruke, jer nisam smela da prekinem kadar. I onda je bilo stop i ja kad sam skinula bluzu, ovde je bio krvavi, urezano. Od te jačine. Od te jačine. I to je tad prošlo. Ja sam plakala, bilo je strašno, mislim. Naravno, ne pred njima. I posle 20 godina smo radili film. Ja sam ga ubila kišobranom. Ali bukvalno sam ga ubila. Izmlatila kišobranom do besvesti. Tako da, rekla sam kolegi koji je kao ga branio, beži iz klonice, ja ću stvarno da ga udaram kišobranom. Ko je htio da ga brani, ako smem da pitam? Zoran Cvijanović. A koga je branio? Koga je branio? Koga je branio? Pa Ljubišu Samardžića. A dobro, da vi izgovorite, da ne kažem ja. Ja sam izgovorila neka mu Laka zemlja, mislim. Dobro. Sve je to sada deo... Ja ko je gledao film, anegdota. Pa to je anegdota, mislim. Ali to, kad se me pitali, si imala tremu, kako je bilo na početku i tako dalje. To mi je ostalo, evo to, to mi je ostalo za ceo život. Oko obnaživanja i svega ostalo. Ali dobro. Kaže, ubila si me, rekao, ja sam to ti za onu bluzu u Naivku. Me gleda ovako, smeje se, mislim. Nismo se mi svađali, naravno. Da li je onda važno da žena u takvoj industriji, šta je uopšte poruka? Evo, to uvek koristim priliku kada preko puta sebe imam nekoga ko je zaista velikan glumišta, ovo je retka prilika da vas vidim u jednoj televizijskoj emisiji. Šta bi bila poruka mlađim koleginicama, glumicama? Toliko toga smo i čitali u medijima. Razni slučajevi su bili, toliko toga. Ne bih sad otvarala neke teme, jer su osetljive. Osetljive su, ali šta je onda poruka mladim glumicama? Use u svoje kljuse. Samo ti znaš koliko si vredna, ako si vredna. Ako nisi vredna, ako znaš da možeš da švindlaš, onda nađi sponzora. Šta da kaže drugo čovjek? Danas izlazi 100 mladih glumaca godišnje. 100. Od toga su 80% devojke, 20% muškarci. U razmaku od 10 godina jedna ista osoba koja ima 20 ili 30 godina može da igra jednu ulogu. A vi za 10 godina proizvedete 1000 mladih ljudi koji treba da se bave tim poslom. Gde? Gde? Naravno, to su privatne akademije, to su cene stravične i tako dalje. Kažu roditelji, pa voli dete. Super. Gde će da radi to dete? I onda počinje. Kad imaš, onda hoćeš da se probijaš na bilo koje načine. Nisu ni devojke tako slatke, nisu one jadnice. Možda će sad da me osude, kako se zovu, borci za ženska prava i tako dalje. Ali, moraju da veruju sebi, da grade sebe kao bića
da budu pristojne, kako da kažem, da budu ko ja. Šalim se. Ne znam, teško je. Teško je? Teško, užasno je teško. Postoji hiperprodukcija sada na televizijama, razno razna, ali nije zanimljivo. Ništa vam se ne dopada od ovoga što sada možemo da gledamo? Ali biste izdvojili neki projekat? Sada ne znam šta ima, nemam pojma. Bilo je, na primjer, mnoge stvari ne gledam, ne mogu. Ne mogu, jer meni je dovoljen uzorak da vidim i da pobegnem. Dobri su bili ovo što je Antonijević radio nešto. Mislite na seriju ili na film? Na seriju. Film... Možda Ubica mog oca? Ne, to nisam gledala. Nisam redovno to gledala i nisam. Državni službenik nije. E, to je valjda. Državni službenik. To. Ali to je prva bila koja je wow, skočila. A onda su krenule reprize, ne reprize toga, nego... Mislite, kopije? Kopije, raznorazne kopije, pa kopije. Pa ne možeš to da gledaš do besmisla. Ne možeš. Ovo je, kako da kažem, zašto govorim mnogo glumaca se proizvode. Ej, za 10 godina. Za 10 godina to je 1000 ljudi. A nemaš nijedno novo pozorište. A snimaju se, kaže, mnogi producenti koji se pojavljaju sad kao producenti, ja im ne bih dala na ove, kako se, kvantaškoj pijaci da prodaju, što ja kažem, šanaga repu iz plastičnog znojavog džaka. Nemaju osjećaj, nemaju taj osjećaj pristojnosti. Šta je ova profesija? Mi smo kao ono figure od leda. Ti ne možeš te figure da lomiš, da udaraš i da pališ upaljače na njih ili onaj bacaš plamene. Ne možeš. Da bi ti proizvodio nešto. Nije proizvodnja u našem poslu mera. Količina. Nego kvalitet. O tome se radi. Ti to moraš. Umetnost se sastoji isključivo od toga. Da je to nešto što je fenomenalno, posebno, kvalitetno. I da se tokom procesa rada tako radi sve vreme. Jer glumac završi snimanje, on kaže čekaj, čekaj sad dok se ne završi snimanje. Još 7 sati sedi na setu. Je li to pristojnost? Pusti, mi radimo svojim bićem. Mi radimo onim što sam rekla, jel da? Umom, dušom i unutrašnjim organima svim. To je zamor stravičan. Mi proizvodimo takav adrenalin tokom života. Svaki put, pre nego što se otvori zavesa, ti se špricaš svojim adrenalinom, koji je ubica čuveni. Adrenalin je ubica. To je onaj hormon koji ti daje snagu da možda podigneš autobus, da ti ne pregazi dete i tako dalje. A mi to radimo u pozorištu, pa, ajde kažemo, od 5 do 15 puta mesečno najmanje. 15 puta mesečno, ili 10 puta, ili 3 puta, ili 2 puta, ili 1 puta. Proizvesti toliku količinu adrenalina koju čovek inače proizvede samo u ogromnoj tuzi kad mu ne da Bože neko ode. Eto, to je. A ti to ne poštuješ, to je za tebe biznis, to je za tebe prostor za reklame, to je zarada. Pa kaže, mi ćemo da zaradimo, pa će snimaš ponovo. Šta ću snimam ponovo? To nemanje mere, nemanje ukusa. To je tužno. Mislim, meni se dopada što... Bila Ogrlić. On je glumac. Ali ozbiljno radi posao reditelja. I drago mi je, mu čestitam na tome. Verovatno zna o čemu se radi, pa zato tako radi. A Boga mi, evo, prvi put posle 7 godina sam stala pred kamere. To zapravo trebalo bude moje sledeće pitanje, ali dobro, preduhitrili ste me. Recite, pa ću se nadovezati. Hoću da kažem o kvalitetu, pa sam se zato tako nadovezala. Igrala sam sada
jednoj epizodi kao gost ovoga Petra Ristovskog. Laza me je zvao da me pitao ću da igram majku njegovu. Da kažem, čiju majku? Pa kaže, meni da igraš majku, ajde. Kaže, misli, ti normalno. Pa kaže, jesi, ti si mlađi od mene, ali kaže, hoćeš, možeš da me otkačiš ili da pristaneš. Ja razmišljam, kaže, čekaj, igrala sam majku Žarku Luševiću u Sivom domu sa 33 godine, pa sam igrala majku Lečiću sa 35 godina, koji je mlađi od mene godinu dana. Rekao, Lazo, reci došao i ti. I tu sam, pa se ne znam koliko vremena, videla da oni funkcionišu i rade kao nekada. Mnogo mi se to dopalo. Taj momak, čovek, Petar Ristovski, je opasan, staromodni i moderni reditelj. Ceo odnos na kako se kaže to sad, to moderno, na setu. Na setu, da. Na budalaština. Na objektu smo mi govorili. Nekada, na objektu. Na objektu. Dok smo bili seljaci, sad smo fini mnogo i sad imamo set. I stage, kako se kaže. Stage, kao bina. Da, pa to nemamo mi bine, nego samo stage-ove imamo. I kako se zove ono iza? Backstage. Backstage, to me. Jer nemamo mi reči, ni nikakve, ni za šta. Tako ove gospođice pevaju na autotune. Na backstage-u se malo popunjavaju, pa onda izađe tako. Ali dobro, ne moramo o tome. Nećemo to izbaciti. Ali, znate šta sam htela? Pitaću vas ovo što sam htela, ali pre toga, apropo tog kvaliteta projekata, projekat koji, evo danas, 2022. godina, 20 godina je od kad smo premijerno gledali Zonu Zamfirovu. Da. I to je film, evo ja ću samo, pošto sam lepo zapisala, više gledalaca od Zone imali su samo Tesna koža i Hajde da se volimo dva. Znači, sa milion, više od milion gledalaca svakako svrstala se umeđu ta tri filma najgledanija svih vremena. Čega se vi sećate? Napravili ste ulogu tu zaista svih vremena, sve generacije vas vole, Teta Dokije je prosto u analima, zaista. I zauvek ćemo je pamtiti. Čega se vi sećate sa seta, ako možete onako ukratko, i zbog čega mislite da je sa Zone... Snimanja. Sa snimanja, sa stage-a. Nema stage kod mene. Našalila sam se malo. Evo, čega se sećate i zbog čega je Zone napravila takav uspeh? Evo, 20 godina kasnije, šta mislite? Dobro, to je bio prvi film koji je pobegao sa Novog Beograda. Jer je tad bila moda pravljenja filmova ovih mladih narkomani, problemi dece tamo, mladog naraštaja koji se ili drogira ili već ne znam šta. I, kako da kažem, to je jedan deo publike koji može da gleda to. A ovo je nešto što mi jesmo. Što mi možemo da oblačimo i kako se zove Armani garderobu i tako dalje, ali mi smo to. Znate koliko je teško stići do nekog nivoa, ne s polja, nego iznutra. Ti možeš da obučeš krpu, da se ogrneš. Ako si ti iznutra, ti zračiš otmenošću, zračiš. Zbog čega je Zona napravila takav uspeh? Upravo zbog toga, dakle. Zato što je zbog toga. Zbog toga što mi to jesmo. Željni smo tog, nekako smo nostalgični prema tomu vremenu, ako nismo rođeni u tom vremenu. Tako je. Ali, to je nešto što, kako da kažem, našu tu sposobnost da uživamo, našu sposobnost da volimo, da nije račun sve, da se nosimo kroz život sa sitnicama. I kaže, kako zove ova Tetka Doka, kako je opisuje u knjizi? Kaže, ona ide sokakom tako i gde mi zamiriše kafa?
se kafa pražila pa mlela. Ona tras uđe unutra, o, kafa. Gde se prži nešto, ona isto tako. To je to, gde je bez kucanja, bez ičega, pripadaju u kuću, ta neposrednost. To je na neki način, opet, liči na deo mog detinjstva, jer ko se ranije nevljivo telefonom da će ti doći u kuću? Niko. I opet, ajde, ova gradska elita, kako bi se reklo, gradski živalj, ne gradski, nego malo građanski, koji se drži toga, tako da je sve na note, i tako, a sve isto. Malo čas ste pričali o saradnji sa Petrom, sa Lazarem Ristovskim, a ja sam želela da vas pitam zašto vas nema od 2015. godine. Tada je završeno snimanje serije Ulica Lipa. Jeste. I od tada radila... Nigde. Vas nema nigde. A zbog čega? Ne znam. Nije vas niko zvao? Jeste. Lažem. Zvali su me za dva dana snimanja u jednu, kako se zove, seriji, koja dugo ide. I taj odnos, to je strašno. A onda su me prošlog leta zvali za film i seriju, ali ja nisam mogla zbog svog zdravstvenog stanja, jer je to bilo leto kad se snimalo eksterijeri, velike vrućine, i ja nisam smela tada to. Jedno mesec dana sam ih držala, mislila sam da će mi biti bolje, a onda sam otkazala. I to mi je žao što nisam radila, eto to. A šta vam je žao što niste? Koji je tačno projekat? Oluja. Aha, dobro. Oluja, trebalo da igra majku od jednog od tih glavnih likova. Ali je užasno teška uloga. Tako da, žao mi, to mi je žao. Jer karakterna uloga je sjajna. E sad, to je igrala neka, ne znam ko je to, koja žive već u inostranstvu dugo. Onako jedna robusna iz Bosne, ja mislim, negde glumica. Ali to još nije završeno. Još se snima. Tako je. Tako da, eto, to mi je žao. I tu sam bila pozvana. A ima još jedna stvar, neću da idem na kastinge. A ti mene znaš kao glumicu, šta ćeš? Šta hoćeš da ti vidiš na probnom snimanju sa mnom? Šta hoćeš, mi promeniš boju kose? Ne znam šta hoćeš. A zvali su vas na kastinge? Šta kažete u tom momentu kada dobijete takav poziv? Ponižavajuće. Muka mi je, ljuta sam, besna sam. I ne krijete to? Ne, pa ne, kažem, ne mogu, izvinite. Ja to neću da radim. Neću, možda je to američki model. Ja sve razumem. Samo me interesuje da li Meryl Streep zovu na casting. Da li? Ja moram da budem tako bezobrazna. Ja sam Meryl Streep, mislim Meryl Streep, već ne znam ko. Ovde. Pa ti znaš šta ja radim i kako izgledam i šta? Pa izvolite. Ako ti trebam, zovi. Ako ne, nemoj da zoveš uopšte. Ali imate, Radmila, neku neostvarenu želju? U smislu, da li glumica vašeg kalibra može imati neku neostvarenu želju kada je reč o poslu? Mislim, profesionalno. Pa više nemam nikakvih želja. Ja nisam nikad ni jurila posebne uloge ili naslove, ono čuvene, u literaturi dramskoj. A kinematografija je uglavnom muška stvar, kao i pozorište. Više je uloga za muškarce nego za žene. Retke su te uloge, a život polako te dovodi do raznih uloga ovako, od ozgo pa na dole ili... Prema tome, nisam imala želje nikakve. Nisam imala tu, kako da kažem, taj... Za mene je naš posao zajednička stvar. To je jedna, kako da kažem, strašna veza između reditelja i glumca, kolega. Tu mora da bude to zajedništvo, to... Ko porodica. Porodica ne može da funkcioniše samo sa jednim članom.
Jer to nije porodica, ti si samac. Tako i u ovom našem poslu. I za mene kao glumicu je bilo potrebno da me reditelj vidi kao nekoga koji može i koji je potreban da se ta uloga u tom komadu ili u tom scenariju, da ja mogu to da uradim. I za mene je to onda radost velika. Jer onda mi tražimo, igramo se uslovno rečeno, nije to igra, to je opasna stvar. To je čačkanje strašno. Ali to te čini zadovoljnim na kraju. Eto, to je. I pretpostavljam da je zadovoljstvo i to kada imate naslednicu. Bojana Bambić, vaša ćerka, 18 godina, ako se ne varam, tačno član Narodnog pozorišta i gradi svoju karijeru nezavisno od vas i svaka čast na tome zaista. Evo, ja ću to da istaknem, ako smem ovako javno u emisiji. Jel vas to raduje, pošto to može da bude mač sa dve oštrice? A to jeste mač, nije da može da bude. To je apsolutni mač sa dve oštrice. Ona je 18 godina u Narodnom pozorištu, ali nema toliko staža u Narodnom pozorištu. Mm-hmm. Jer je radila na ugovore i tako dalje. Sad je 11 godina. Ovih 7 godina su nestale. Aha, dobro. Ali, ja nisam ni u snu sanjala da će ona to da radi. Da će ona to biti. I kad je ona izrazila želju, dok je bila u gimnaziji i dok je bilo bombardovanje, ja sam pukla. Ali sam rekla, dobro, ajde da vidimo li ti imaš uopšte parče traga u sebi. I ona je to pokazala meni jednu pesmu. I ja sam sebi rekla da nemam prava da je zabranim da ide tamo gde je ono, njena unutrašnjost goni. Evo je. Jeste, to ste vas dve. Ovo je baš, mislim, fotografija iz... Ja, kako sam odmah. Niste, nemojte tako. Ovo je, mislim, baš fotografija iz Narodnog pozorišta. Jeste, biće vjerovatno sa neke premijere, pa sigurno neki ulazak. Pa smo malo fotografisali, naravno, kako to obično biva, ništa ne može da nam promakne. A znate što me još zanima, jel to njeno bavljenje glumom, koliko je tu bilo, i da kažem, vaše podrške, vašeg udela, ali i vašeg partnera, tadašnjeg? Prvo ona... Meni ne da joj priđem po tom pitanju. Ja sam jedino spremala za prijemni ispit jer nije imao ko drugi. I to je trajalo 10 dana ukupno, jer to je bilo 10 dana pred prijemni. I kasnije, kad je igrala prvu predstavu u režiji Jagoša Markovića na 3. godini u ateljeu Don Bernarda Albe, ona mi nije dala ni tekst da pročitam. I ja sam prvi put otišla da gledam pred premijeru, da je vidim na sceni. I tu u holu samom, Cvele je tad bio direktor, on mene susretne, susretnimo se zajedno tu, i on kaže, nemoj ništa da brineš, kaže, znaš ti, on je ovako ko gitara nova, koja ulazi u orkestar i svira savršeno sa svima. To je za mene bilo jako. A plakala sam od Tašmajdana do Telje 212. Stvarno. Jer sam se tresla. Da moje dete igra, moje dete. Mislim, to je tako. Međutim, to su neke stvari. Znate, naša deca nikad ne mogu da budu poštovana kao druga deca u svojoj profesiji. Mnogo im je teško. Mnogo teško dolaze do priznanja. Zbog toga što ih svi identifikuju sa nama. Svi očekaju da ona bude glumica, moja ćerka, na primjer, ko što sam ja tetka Doka u Zoni Zamfire, koju ste pominjali. Pa ona je mlada, lepa devojka, ko će da igra te uloge, neće da igra tetka Doku, što bi ona bila smešna u svojim devojačkim godinama. I onda, a drugo, da te svako gura ovako, pa iza leđa vuče i trpa svoje. To su... Kao u svakoj profesiji. Kao u svakoj profesiji. Mnogo je teško. I ona je sada konačno, kako da kažem, joj je priznato da nema veze sa mnom. Da nema veze sa mnom. Eto, posle skoro 20 godina. Pa da. Da, da. I primetno je da je nasledila vašu lepotu i to vas nisam pitala i moram. Jesu li vam se lako ili teško udvarali? Muškarci. Kada pričamo o toj lepoti.
Zaboravila sam to da pitam, moram. Iako ste zaboravili, iako ste zaboravili i treba da zaboravite. To je... Da li je to čelična lady i u tom pogledu bila uvek? Normalno. Da? Normalno. Sad razmišljam da odemo u neki dom penzionera, pa tako. Pa ovo ste stvarno sjajno rekli. Ovo je simpatično, simpatično, ali u vašem duhu. Pitanje, ja ne volim takve pitanje, ali nije važno. Dobro, nećemo ništa da gulicamo preterano. Nema šta da gulicate, ja nisam gulicila prema to. Onda je to u redu. Možemo, Radmila, na prvo pitanje. Kaže, sa kojim mlađim glumcem ili glumicom biste rado delili kadar? Jel se izdvaja neko od ovih mlađih? Koga biste pohvalili? Sa kim biste voleli da sarađujete? Znate što, sada u ovom Magbetu, u Narodnom pozorištu, Jagoš je probrao mlade glumce. Ima ih, boga mi. Glumica nema u toj predstavi, osim ove veštice koje imamo. I, naravno, Lady Macbeth. Ali, ovi mladi ljudi su tako, kako da kažem, posvećeni. Ima ih, ja kažem, Crnogorci su nam zauzeli pozorište. Rekla sam, stavite zastavu gore crnogorsku i eto, sreće. Ne, divni su momci, talentovani, vaspitani, pristojni, nisu bahati. Ima ih. Za glumice, pa eto, pošto ja ne radim ništa van pozorišta i ne znam šta se dešava, ali meni ne smeta. Mora da, sigurno da me ne bi zvali da igram sa nekima, da budem sa nekim u kadru ko ne zaslužuje da ja budem sa njim u kadru. A... Volim mlade ljude, volim talentovane ljude, volim, ali nemam prilike sada da imam kontakt sa njima. I to je besmislica totalna. Ali dobro, nema veze. Ja nisam na šteti. Šta mislite o tome što pevači dobijaju uloge u popularnim serijama? Neću to da komentariš. To je odvratno. Dobro. Eto, samo toliko. Možemo treće pitanje? Može. Ovo je zanimljivo i često stiže za glumce. Da li ste u karijeri odbili neku ulogu pa se pokajali? Je li ima toga kod vas? Pa nema, da vam kažem nešto. Odbijala sam i nikad se nisam pokajala. Tako da, samo mi je bilo glupo. Glupo, iz raznih razloga sam odbijala. Upravo ono što smo pričali, jel da, o zahtevima reditelja. Drugo, sam odbila film Lordana Zafranovića, da me Branko Lustig pisao moje majici pismo, molio je da dođem u Zagreb, samo da on objasni pored mene, zajedno da vidi Lordan da ja moram da budem obučena, a ne gola. Tako da, naravno da sam odbila. I u Zagrebu sam odbila. I onda Lordan otiš u Hollywood i postao svetski producent. Mislim, to je... No, nikad ne znaš zašto je šta dobro. Tačno, jeste. To jeste dobar motiv. Odbila sam i isto okupaciju 26. Na primer. Jer isti razlog. Isti razlog. Pa je bilo, dublerka će biti, pa tvoja glava, ma ne dolazite u obzir. I onda smo se Lordan i ja, kako se dogovorili, da me više ne zove. Zašto? Pokazala sam plakat u Nišu na festivalu, da je glumica ta koja što ja tu ulogu trebalo da igram, stoji gola. Na sred plakata kao da je film o tome. Fenomenalan film, strašan. Ja rekao, zbog ovoga. Dobro. Dobro, imali ste stav, imate ga i dalje, naravno, i nikada niste odstupali od toga. I to jeste poruka ženama i to je ono što smo malo čas i pričali. Ne znam šta da kažem. Poruka za njih je, nije sve u tome,
ako je nešto što ima smisla, što je potrebno snimiti, svojim telom pokazati, to može samo najrođeniji, tvoj koji te voli, koji stvarno misli o tebi, da ti smisli kako će to da izgleda i čemu ta to. Da ima malo salata, malo kolači, malo supa, malo sarma, pa na što to liči. To je to. Eto. Prije možemo onda na poslednje pitanje. Kaže, šta biste promenili da ste imali priliku da budete na funkciji ministarke? Ništa. Ništa se ne može promeniti. Sam čovek na bilo kojoj funkciji ne može promeniti. Može da da, uslovno rečeno, preporuku svojim primjerom da se drugi menjaju. Da se menjaju, pa da oni promene svi zajedno. Ne može. Bez toga da svi zajedno shvatimo da moramo to da promenimo. Kao što smo na početku pričale, pa nismo mi isto. Ne može, ne može. Ja cenim vaš posao. Novinar u moje vreme mladosti. Ozbiljan posao. Istina. Ozbiljan posao. To se isto pretvorilo u autotune, mislim. Istina i to. I onda čovek kaže, kako ću da promenim? Ne možeš ništa. Možeš da budeš ministar na kvadrat. Možeš s Marsa da gledaš. Ne može. To je kod nas tako. Ne samo kod nas. Ljudsko biće je kvarljiva roba. Lako trči za nečim što je lakše. Lakše ti da slušaš i da udaraš i da digneš ruke u vazduh i da vrtiš. Mislim, to je veselje. Koje ti je to crno veselje? Ono, kad se uzbudiš, kad čuješ pravu muziku, kad ti se bukvalno otvara svet, to je nešto što treba da čovjek ima. A ne, veselo, bato, pa to je budalaština. Treba i to, pod šatrama, ima tamo ljudi koji vole pod alkoholom da dižu ruke i prste u vis. I to treba neka, taj luft. Nisu svi genijalci koji razumeju sve. Ali tamo, Boga mi pošteno, gospođa koji ja drži mikrofon i stoji na stolu, se pokida, nema autotuna. Jer tamo bi je taj sa flašom od piva gađao. Je li tako? Dobro, iskreno govorite. To se ceni. Ma ja sam bezobrazna. Ma kako da kažem? Ne, ja kažem govorim. Ja govorim ono što ljudi misle. Što svi tako misle koje ja srećem. Ljudi sa pijace tako misle. Oni koji rade za tezgama, jer za tezgama, nažalost, rade profesori, rade svakojaki. Ljudi obrazovani, prodaju papriku, paradajz, gaće, pantalone, čarape, sjelice, baterije. Nije ih sramota. Zašto? Nemaju gde da rade svoj posao. Rade, prica, ne idu da sad glume ludilo. Mislim, reč gluma je toliko banalizovana da me sramota što sam i ja sada upotrebila. I sad svi koriste tu reč. I našu profesiju takođe, značajni ljudi iz politike ili već ne znam ko, jel da, govore ovo je pozorište, na primjer, za te institucije političke, gde je to pozorište, da ovi glume ne znam šta i tako dalje. Ti si glumac, ona je glumica. Ružno. Ružno. Jer ni za jednog hirurga ne kažu ti si hirurg, a ova je kako? To je profesija. Ne možeš ti da profesiju izjednačavaš sa manipulacijom. Čim ti kažeš da je neko glumica ili glumac, ti mi glumiš, to je neka manipulacija. Pa nije tačno. To je profesija koja može biti manipulacija.
koja može biti manipulacija, ali sa samim sobom, ne sa drugima. I ono što smo pričali, sigurno postoji ono dobro da bi se upravo napravio taj balans. I evo, u trenutku kada mi govorimo sada, bliži nam se ta nova godina, vi ćete u januaru napuniti jubilarnih 70. Rekli ste da nemate nikakvih želja, ali evo, šta biste vi zapravo u životu još želeli? Šta vas usrećuje? Jer čovek prosto mora da ima neke želje. Jao Bože. Pa prvo i osnovno zdravlje. Naravno. To je stvarno istina. I to što si stariji sve više shvataš da je to najvažnije. Zdravlje i sreću za moje dete i mene, za moje prijatelje i za sve ljude. A kako da kažem, šta me usrećuje? Usrećuje me miran dan, mirno popodne, usrećuje me lep pogled. Usrećuje me sasvim, sasvim obične stvari. Nemam ideje o tome da sad nešto, wow, negde lutam, putujem, da dočekujem ne znam šta, novu godinu, ne znam gde. Ja svaki dan imam vatromet. S metropola to svaki dan pucaju ove, kako se zovu, rakete. Tako da ni to šareno me ne zanima. Usrećuju me dobri ljudi. To je najlepše što može da ti se dogodi. Sasvim iznenada se susretneš sa fenomenalnim ljudima. Mladim, matorim, ali apsolutno fenomenalnim. To je najveća sreća, to je tako zadovoljstvo. Kad iznenada nekoga upoznate, kao ljudsko biće, ništa drugo, to je tako veličanstven doživljaj i događaj. I to vas drži, to pamtite. Ne možete da planirate taj susret. Ove što ste već susreli, znate za njih. Ali to, ta sreća, kad otkrijete još jedno biće, to je fenomenalno. Ja vam želim što više takvih trenutaka. I pre svega zdravlje i da vas više gledamo. Hvala vam. Od srca. Volite u pozorište. I naravno da vas gledamo u pozorištu kao i do sada sve ove godine. Da. I hvala vam mnogo na ovom intervjuu još jednom. Ja sam zaista uživala, mnogo toga sam naučila. I ponavljam, učinili ste mi zaista čast što ste posle toliko vremena se odlučili da, evo, sedite ovde, da sedite ovde preko puta mene. Hvala vam na poštovanju. To je dovoljno. To je osnova svega. Hvala vam. Bilo je ovo Sceniranje sa Radmilom Živković, a mi se vidimo i sledeće nedelje od 20 časova. Doviđenja.